Kažem ti, imam pritužbe na njega, inače mi je ovako fini, sve on sa mnom meni lijepo gladi. Znaš, kad mi je god trebalo prevesti ove bale... Šta imaš pritužbe? Čekaj, samo malo reći ti. Kad je god trebalo ove bale prema one, bio je u pička mater, znaš što kaže ovaj jedan švicarac naučio od Jugovića, pičku mater, ovo pička mater. I neće naplatiti, a vidi lupine, evo te, omen to fino, sve i kada posad ja posudim i neće da mi vrati sada. Kaže, to je kapara za ova zemljište, kad ja budem prezidente i ovo ću sve otkupiti, ovo od Lipnice, gore sve do dva ulana i to, tu će biti ovdje gore, vidi. Lipa, vidi, ovdje će gore biti ovaj heliodrom, a ovdje ću ispod dole prokopati, bit će parking za oko 5000 auta, znaš. Gore će biti, čekaj, malo jebem ga ja! Kaže, znaš što reće neki dan? Kaže, daj još 400, ono 400 kapara, veli daj... Aj, jebo ga, Hido Bišević, on je to lopovluk od njih naučio izgleda. I slušaj me, Dikva, kako te mi oprosti, ja zaboravim, jebote. Barbara, lijepa, velika, visoka, bigla, blablabla, znaš ono što ona pjeva. I slušaj me, a onda ću ovdje, tu ima, znaš, tamo vrele vode 120 stupnjeva. Znaš, ja to znam, evo, ispade ovaj, ovdje, malo si ga prehitila, 120 stupnjeva vrela voda, znaš. I tu ću ja toplice, toplo, hladno, onda ću, znaš, to, onda ću grijanje svima vama, ej, čekaj, kućeš? Aha, dobro. Kojima se ne diže, da im se bolje diže. Da, treba njega. A znaš kako se vredio da ga centravi? Neće Lola jebo sebe, znaš. Ja mu mrknu onu motorku, znaš. Kad je on... Ili bilo ono dobro, jel? I on išao, dao me pozdravi i on prođe, meni sajbam, ajde, brzo, ja trči do Skenderovića, doletim, znaš, i mrknem u motorku, znaš. A on pozdravlja Skenderović, ništa, malo popio, znaš. I on kasnije, joj, nema motorke, jebote, vraćao se gore tamo, veli, bio sam gore na vikendice, radio i kaže, jebe ga, izgled zaboravio, ja se vratio, kaže, nema je. Išao on ovome Nestiću gore, znaš, njima pitati ako oni gore šta je to. Rekao, slušaj me, odi uđi unutra, samo rekao, uhvati me za ruku, ja ono ko fol padnem u trans, znaš. Rekao, evo Saibaba je rekao u toku 24 sata da ćemo je naći. Znaš. I rekao, važi li ako to bude da onda dođeš na centrenam? Važi, dadne ruku, znaš. A motorka jebote kod mene, a to vidio ovaj Skenderović Ivica, ja njem samo stavio naš ruku ovako na prst na usta da šuti, zna. Ali onda se ja jebe ga, jo se malo bio, ma nije prepo, ali šta rekao, ako ovaj kaže, jo zovne policiju, ja ukro, znaš, i dođe njegov, ali ja se malo zajebavao, znaš. Da ga malo podučim, da to, znaš, da ne pije i tako. I slušaj me, jebote... A ja to rekao onome Ivanu Horvatu. Znaš, ovo iz Horvata. Ovo što je radio oko Travita. Ali rekao, Ivane, molim te, nemoj nikome pričat. Kurac Ivan rekao, dolo u gostionu, sve se saznalo. Ali on je sljedeći dan došao, rekao, 24 sata. On došao u 10:20, rekao, toku 24 sata, bit će ovdje. I ja gore, i ja njega zovno, rekao, tu je. I da je Saibaba donio gore u sjeno. Znaš, i on dođe gore, jel to tvoje, ne znam, veli, vid ćemo, pregledat ćemo, veli, ja imam papire, ovo, ono, on će biti kao siguran, a kurac, neće znat svoju motorku, znaš. I u tome baš i policija bila došla, znaš, i ja sad ispričam priču, ufotkam ja te stvari, jebe ga kad kasnije on saznao i od Rajka i od... Ovi ja rekao i Rajku, i sad oni cirkus dola. Ali slušaj, Barbara, ja ti tako biram načina, znaš, da budem zanimljiv, nisam po tučama jebiga, znaš. Evo, naprijed, vidiš kako vi gore fino, ono, kad sam ja rekao za Blago, gore vi, ono, ti ima onaj svoj jur, gdje je on rođen, gdje je Vinko rođen, kao ono prezime vama? Vama, Vinko. A Đur, da, Đura Kobrijeg, da, to je Đura Kobrijeg. I niste se nikad bunili ako ovce i konje tamo pređu, je li tako? A gledaj ovdje iznad ove, samo malo da vidimo, tu, desno. E, gledaj, vidi ovdje, evo gore ona kuća, znaš ovaj gdje je ovaj, evo iznad, od mene desno, ovdje vidi se gore, znaš ono, iznad one drvene.
I tu su ovce bile, ima dole ovih jabuka otpalo i dole uz ogradu, znaš, ispod dole te brine. I ovi se jučer digli na zadnje noge da oni bu otrova stavili, da ako još jednom dođe da će doći ekipa sve ih pohvatati i odvesti to. Rekao, slušajte, kad žena reče da će otrova stavati, rekao, gospođa, ne do Bog da bilo šta bude mome blago, ovcama ili konjima, rekao, vi se možete pozdraviti sa svojom obitelji. A on meni, i vi i ti isto se pozdravi sa svojim životom. I ja to sve snimim. Da. I sad on kaže, nije on ništa rekao, otrovim, a imam sve snimno. I ja to, moja Barbara objavio na Jubi to, što kaže onaj Kirin, na internet ja objavio, to je vidjelo se od Kanade do Australije, Novog Zelanda. Ali sad pazi ovo, Barbara, viš kako si ti meni lijepe komplimente dodijela, kako sam ja inteligentan, doktor ne pije, dobro prči, pa po 10 sam mi znao. Bez obzira što se ja u 58. čovječ. Slobodno imate koliko želite. Tako, a kad budem prezident, znaš, onda ću imati najmanje jedno 4-5 žena i svakoj ću napumpati u 2 godine po 2. I u 2 godine imat ću 20 djece i tako ću pokazati o natalitetu. Da se tako poveća. A on jebat ću svaku koju bude htio. Razumiješ? Da vidim koja će mi odolit kad dođe mala tu i tu. Centrira me gore, nakon 10 centriranja, ona kad ozdravi lijepo, a onda ću je dole roknuti. Viš kako ti to fino to radiš, znaš? A nisi kao ovi dole, imaju onaj stroj i oni to za pola sata. Ti tako, ti ste to sadli tu, jel tako? I sada uživate tu, rekreirate se i tako. Evo samo da malo prekinem.